Nakon proglašenja konačnih rezultata izbora, počeo je da teče rok od 30 dana, kada se i očekuje formiranje nove vlade. O svemu tome, ovoga jutra razgovaram sa gospodinom Vladimirom Orlićem, on je predsednik Skupštine Srbije i moj je gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dobro jutro svim gledalcima. Hvala što ste ovde i odmah na početku da nam kažete da li sve teče po pravilu, po zakonu i da li će sve biti organizovano i održano u zakonskim rokovima. Odmah i da vam odgovorim, sve ide apsolutno po zakonu u skladu sa procedurama i sve će da bude u onim rokovima koje definišu ta pravila. I da vam kažem, nije ovaj rok od 30 dana rok za izbor vlade. To je za konstituisanje Skupštine. O tome reču. Tako da, pošto je 12. januara Republička izborna komisija izašla sa konačnim rezultatima, to znači 30 dana od tog trenutka, tako je, konstituišemo Skupštinu, što znači do 11. februara, vidjet ćemo koje je to tačno dan, ali izvesno početak februara je u pitanju, mi ćemo da održimo našu konstitutivnu sednicu i od tog momenta postoji novi saziv Narodne skupštine. U kom vremenskom roku? Tim trenutkom počinje da se broji 90 dana za izbor vlade. Znači, imamo tu obavezu da konstituišemo naš parlament i nakon toga ćemo da izaberemo vladu i tu mogu da vam kažem izvesno u roku kraćemo od tih 90 dana. Prosto pred Srbijom je puno posla, mnogo toga treba da uradimo kako bismo postigli one visoko postavljene ciljeve, zadatke koje smo sebi zadali programom Srbija 2027. Skok u budućnost koji je predstavio predsednik Republike Aleksandar Vučić, iza kog stoji vlada, ovo koje smo imali do sada, ali izvesno i nova vlada koju će i Skupština da izabere u novom sazivu. Zašto? Jer je to volja naroda. Ta je volja iskazana 12. decembra na poslednjim parlamentarnim... 17. decembra, sad ste vi meni pomogli, hvala vam, na poslednjim parlamentarnim izborima. Jer su ljudi tu dali ubedljivu podršku onoj državnoj politici koju vodimo prethodnih godina, čiji je lider predsednik države i koja stoji iza ovog ambicioznog plana za ubrzani razvoj naše države, za njeno jačanje, izgradnju, dakle, uspostavljanje jedne, rekao bih, Srbije potpuno drugačije, neuporedivo drugačije, neuporedivo bolje i uspešnije u poređenju sa onom koju smo zatekli pre nekih 10 ili 12 godina. Tako da, puno posla podrazumeva, morat će da se iskoristi svaki dan i zbog toga ćemo, rekao bih, vrlo efikasno da pristupimo svem onome što se tiče organizacije kako bismo mogli da radimo i na novim putevima, prugama, izgradnji svih onih kapitalnih objekata, ali pripremi za Expo 2027. godine, koji smo negde postavili kao mernu tačku na vremenskoj osi do koje treba da ispunimo te velike ambiciozne planove. Tako da Srbija je rekla, razumeli smo, ne sme da stane i neće da stane, nego će sada da gura još snažnije nego do sada. I izborna volja građana je jasna. Građani su rekli tog 17. decembra šta je njihovo mišljenje i šta žele za sebe i svoje porodice, ali i predizbornu kampanju i same izbore i taj period nakon izbora i nakon saopštenih zvaničnih rezultata propratili su krupni koraci pripadnika opozicije. Sa ove tačke gledišta, šta mislite o svemu tome i zbog čega je bilo prisutno toliko mržnje, toliko osporavanja, toliko i neistine na kraju dana? Što se tiče bivšeg režima, rekao bih da je tu ljudima jasno sve, sve poznato. Dakle, ovo čemu ste sada govorili, njihova je zaista jedina ponuda koju imaju za narod. Jedini plan i program u bilo kom smislu. Ta mržnja, taj bes, histerija, jedna teška frustracija i sve to zajedno, odavno već prešlo onu stranu linije patološkog. To je jedino što oni imaju da ponude. Da li ste ih ikada čuli? Da li ih je bilo ko čuo da govore o bilo čemu drugom, sem najgore laži, uvrede, pretnje upućene Aleksandru Vučiću ili članovima njegove porodice? Da li ste ih ikad čuli da su u stanju da pokažu bilo šta sem tog besa, te mržnje i ogoljenog nasilja? Da ih je neko negde čuo ili video da govore o tome kakve plate treba da budu i kako će oni da postignu da budu bolji ili veći? Ili penzije? Nikada niko. Šta će da urade da imamo više investicija? To je za njih kao da pričaju o kvantnoj mehanici i ne pokušavaju time da se bave. O autoputevima, prugama da vam kažu nešto, nemoguće. Niko ne može ni da zamisli da tako nešto od njih čuje. Dakle, ono što bi trebalo da bude stvarni politički sadržaj, toga kod njih nema. I sve to što nemaju, pokušavaju da nadomeste tom histerijom, najprljavijom mogućom kampanjom koja se vodi stalno protiv jednog čoveka. I oni koji
su im nešto krivi zato što nose njegovo prezime. To je dovoljno da ih razapinju na krst, da ih targetiraju. Videli ste kako to rade i kroz ovo svoje medijsko krilo, kroz ove tajkunske medije, što štampane listove u Srbiji, ali i po zemljama okruženja, što kroz svoje televizije, bezbrojne portale koje imaju, toliku su medijsku mašineriju upregli, toliku moć koju posjeduju, u samo jednu svrhu, da pokušaju pošto po to da naude Aleksandru Vučiću. Vidio sam, to su i vaše novine negde objavile. Jedina im je strategija i u Skupštini Srbije, i na ulici, i na bilo kom trećem mestu, da je samo da ga, kako su rekli, da mu uništimo život. Da mu učinimo nemogućim da izdrži više ovu hajku i harangu koju protiv njega vodimo. I to im je postao smisao svega. Kompletna njihova kampanja, sada čovek pokuša da se prisjeti šta su oni to radili u oči decembarskih izbora, šta su to nudili, o čemu su govorili. Niko ne bi mogao da se seti jedne jedine stvari, osim ovoga o čemu pričamo sada. Da su počeli histeričnom hajkom na Aleksandra Vučića, bukvalno prvog dana, kidisali najodvratnijim, najprimitivnijim mogućim uvredama na njegovu majku, njegovog oca, ostale članove porodice, decu, došli do toga da i najmlađeg sina, koji je šestogodišnje dete, razapinju i, kako oni kažu, tim se izrazom hvale, valjda ovaj Ponoš njihov, hrvatski državljanin, mnogo voli da ga koristi, da čerečim. E, onda i to da rade, ako treba, i šestogodišnjem detetu, zato što je dete Aleksandra Vučića, i to im je bila sva kampanja. Sada pokušate čoveka nekog da nađete da vam kaže šta su još radili, šta su vam još rekli, sem toga, ne možete setiti ničega. A onda kad dođemo do kraja izbornog procesa i onda vide rezultate i vide svi da su ponovo samo gluposti pričali i lagali kad su one bajke servirali svojim biračima, e, znate, sad ćemo mi da pobedimo, vi ćete da vidite, imamo ovde ne znam koliko više od Vučićeve liste, tamo imamo duplo više, Beograd uzimamo sami, a ovdje im dišemo za vratom, pa neće moći da formiraju vladu, pa kako su pričali i Đilas i Tepić i Aleksić i svi ostali, sad ćete da vidite kako će njima rezultat izborni da počne cifrom 3, što znači bit će ne 40%, nego sigurno manje od toga. Dođu rezultati i vidimo šta, da su apsolutno sve slagali. Apsolutno sve slagali. I onda treba svojim ljudima da objasne, a kako je moguće da ste nas toliko slagali? Kako je moguće da baš ništa od ovoga što ste nam pričali nije tačno? Ne da ima manje od 40% izborna lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, nego ima 47%. 47%. Što znači, kad se prevede u broj mandata, apsolutnu većinu mandata, izborna lista koju je predvodio predsjednik države, koja je nosila njegovo ime, apsolutnu većinu mandata u Narodnoj skupštini ima sada. Sami bi mogli da formiramo vladu, naravno razgovarat ćemo i sa drugima, ali to vam je pokazatelj koliko su samo drastično i masno lagali. E sad, da ne bi morali da objasne svojima tu laž, jer će naravno neko da kaže gde je odgovornost. Šta ćemo sad da radimo? Vi što nas lažete iz ciklusa u ciklus, slagali nas ponovo, a isto tako nas lagali i za prethodne izbore tamo 22. godine, isto tako nas lagali i pre toga kad ste nam neke stvari pričali i obećavali, a sad da vidimo malo, hoćeš ti Đilas, ti Tepić, Aleksiću, Lazoviću, hoće neko da snosi odgovornost za ovo, da ne bi morali time da se bave, onda je krenula ova tirada, dakle videli ste ono, prenemaganje i glupiranje, e sad ćemo da štrajkujemo, e sad ćemo da padnemo u nesvest, pa sad ćemo da vas zovemo na proteste, i onda zaluđivali i zamlaćivali te svoje ljude koje su lagali, da ne bi morali pred njima da snose odgovornost, da polažu račune, pričali im priče o nekoj navodnoj krađi, da bi se sve, kompletna farsa završila kako? Tako što će sad lepo da uzmu mandate koji su rezultat tih izbora. I želim da se tu malo zaustavimo. I ulaz u skupštinski restoran koji ih najviše na svetu zanima, oko toga su najviše brinuli celog januara. Evo da im kažem ekskluzivno, čuo sam da ih posebno potreslo pitanje da li će da poskupi skupštinski restoran. Neće. Jel hoće? Neće. Za njih neće. Za njih neće. Za njih će da bude sve to što najviše vole na svetu, tako da će moći ponovo da se smeste tamo gde im je najlepše, gde su ostalo mi navikli da budu, jer oni ne vole da rade, ne vole salu. Vidim da su najavili, oštro će da štrajkuju, tako što će dan i noć da provedu izvan sale, nego će da budu ovamo u restoranu na ćevapima. Tamo gde su oni navikli da je njima najlepše, tu će da im bude obezbeđeno sve što njim u životu treba. I naravno onda će oni odatle da komanduju i da šalju preko Twittera instrukcije, aj sad vi idite na autoput, aj sad vi blokirajte ulice, a oni će sebe lepo da smeste i da uzmu te pare koje su im uvek bile smisao njihovog bavljenja politikom. I kada smo kod tih mandata i rezultata izbora i tokom same predizborne kampanje, pojedini pripadnici opozicije su izašli u javnost sa već
najavama da će izbori biti pokradeni i to je negde neki ustaljen scenarij. Da znamo da je pokradeno nešto što još nije ni održano. Dokaz da je sve farsa. Ali znamo i posle šta se dešavalo, i poziv na ulicu, i boravak na ulici, i taj nasilni pokušaj ulaženja u Stari Dvor, sve zato što su po njihovim rečima izbori pokradeni, ali sa druge strane vrlo su bili jasni i glasni da se neće odreći mandata. I kada običan narod to sluša, to gleda i tome prisustvuje, da li mislite da su zapravo oni sami sebi i najveći neprijatelji u celoj priči? Što se tiče njihovog hroničnog neuspeha da na izborima postignu bilo šta, oni ne mogu da pobede ni u mesnoj zajednici bilo koje, a kamoli na nekom drugom mestu. Dakle, videli ste onu izbornu listu koja nosi ime predsednika Srbije ili koja zastupa njegovu politiku. Nikad i nigde oni da pobede ne mogu. Da to objasne na pošten način, pre svega sebi, morali bi da počnu upravo od ovoga što ste sad rekli, da se zapitaju, a stani, jer ja nešto radim pogrešno, jer ja negde grešim. Jer nemoguće je da ceo svet greši i ne shvata koliko sam ja pametan, genijalan, kako sam veliki politički lider. Niko to ne razume na pravi način, samo ja to vidim i razumem, a ovi drugi neće to da uvaže. Da se zapitaš malo, čekaj, možda je ipak u pravu narod kad kaže ne, nisi dovoljno dobar da glasam za tebe, mislim o tebi sve najgore iz tih i tih razloga. Da se zapitaš čime si to zaslužio, jer možda sa onih pola miliona ljudi koji si ostavio bez posla kad si bio na vlasti. Možda je u tome stvar. Možda u tome što ništa nisi pokazao da si naučio, pa i dan danas iste te ljude besomučno vređaš. U lice ih gledaš i vređaš ih. I pričaš, ti si sendvičar, ti si glup, ti si bot, ti si krezub. Zašto? Zato što hoćeš da glasaš za Aleksandra Vučića, neće za mene. I onda očekuješ taj čovjek da glasa za tebe, pa neće. Sad mu kažeš, ti si fantom. A čovjek živi u istoj kući 70 godina, samo 70 godina, i video sam da je i vaša kuća pravila istraživanja na tu temu. I onda dođe neki Đilas i kaže, ne, ti ne živiš tu. Kaže, ti si fantom, ti nisi pravi čovjek. Da, na adresama. I taj će da glasa za njega. Pa kako? Kako? Ko bi glasao za nekoga koga na taj način vređa, u zdravu pamet pokušava da ga napravi na nešto što nije. Znači, pusti ti, daleko ti je lepa kuća, bavi se nečim drugim i tamo preprodaj sekunde, samo ako možeš to radi u nekoj drugoj državi. Nemoj da opet uzimaš moje pare iz mog budžeta i budžeta moje države. I kad smo kod tih drugih država, šta mislite, koliko se pripadnici opozicije oslanjaju na inostranstvo i na druge države u nadi da će im pomoći da se neki problemi unutar Srbije reše u njihovu korist? To im je, kao što vidite, osnovna strategija sve vreme. Oni su negde umislili da će sad neko s polja njih da posadi u fotelje. I tako se ponašaju stalno. Ako pogledate i za prošle izbore, i za one pre njih, stalno se ponašaju tako. Šta je ko radio? Oni su vukli za rukav nekog iz Evropskog parlamenta ili ne znam odakle, moljakali, je, ajde sad ti da nas postaviš ovde na vlast. Ljudi, ne dolazi se u Srbiji na vlast na taj način. Ovde možeš na samo jedan način. Tako što će neko za tebe da glasa. Tako što će narod za tebe da glasa u dovoljnom broju da ti onda imaš mogućnost da neku politiku sprovodiš. Moraš podršku ljudi da imaš. Nemaš to, čabe ti sve ostalo. Nije ovo više ona Srbija kakvom ste vi nekada vedrili i oblačili. U kojoj ste vi izigravali fikuse za nekoga s polja ko vam je slao na tacni. E, ovo su ti odluke, ovako ćeš da praviš vladu, ovaj će ti bude ministar, onaj će da ti bude direktor preduzeća. Naravno, uradit ćeš sve što ti se kaže za Kosovo i Metohiju, tako da ga isporučiš njima, a ti ćeš da šeniš, da peziš i da budeš srećan, jer ćeš da imaš nečiju podršku, a ovdje ćeš da kradeš i uništavaš ljudima život. Pola miliona ljudi ćeš da baciš na ulicu, zakatačit ćeš fabrike, ali ćeš zato da trpaš 619 miliona u svoje džepove, a ovi ostali oko tebe koliko ko hoće i sve će da bude u redu. Dakle, to je bilo sve, samo ne država. I veoma smo srećni i zadovoljni što smo to uspeli da promenimo. Što danas državu imamo, što vodimo računa svojim interesima, svoju politiku vodimo, ne da se dodvoravamo bilo kome, i to je negde odgovor na novinarsko pitanje juče, na izvanredan način rekao i predsednik Vučić. Ja slušam samo glas svog naroda, čekam rezultat izbora da vidim šta je narod rekao. A to što je narod rekao, posle toga može samo da se kaže amin. I to imaju da poštuju svi. I to ima da poštuju svi i ne postoji ni evroparlamentarac, ni ambasador, ni ne znam kakav stranac koji će da tu suverenu i neprikosnovenu volju naroda poništi i da kaže nećemo tako, nego ćemo drugačije. Ne, tačno ćemo onako kako je naš narod rekao. A da im pomažu ovi njihovi
partijski prijatelji iz nekih zemalja sveta, to se zna. Mislim, nema tu ništa novo, oni se tako pomažu međusobno. Kad je trebalo da pomognu Kurtiju, sećate se, to je bilo negde pre godinu dana. Isti ovi što sad podržavaju Đilasa, Tepić i ostale, napravili onaj politički skup i rekli, odavde ćemo da pošaljemo poruku da je nezavisno Kosovo mlada evropska država, da im treba otvoriti širom evropska vrata, pa su onda tu okupili istu ovu partijsku bratiju svoju iz raznih zemalja, pozvali iz Srbije, vidjeli ste Mariniku Tepić, bio na jedan iz Demokratske stranke i svi zajedno sa Kurtijem i Milom Đukanovićem se slikali oko one neke povelje za evropsko Kosovo. Dakle, to su vam ti isti. Imate li jednog jedinog da danas ne govori sve najužasnije protiv Aleksandra Vučića i protiv Srbije? Protiv Srbije direktno, protiv države, nije to, ne znam, protiv nekog političara, nego protiv Srbije direktno time što govori nešto ne valja sa izborima, nemate vi demokratiju, vladavinu prava, a da u isto vreme nije reč o čoveku koji vam je milion puta govorio da je za njega Kosovo nezavisno, da je za njega Kurti fantastičan lider i da sve je u pravu. I kad Kurti ubija i proganja Srbe, krivi su Srbi, a nije on, on je jagnje Božje, a da vam u isto vreme nije govorio ima Srbi da zavrćemo šiju zato što neće da uvodi sankcije Rusiji, da vam u isto vreme nije govorio sve najodvratnije na račun našeg naroda vezano za dešavanja koje smo imali krajem prošlog veka, da je za sve Srbija kriva, da je Srbija zaslužila da bude i bombardovana, da nisu krivi oni koji su nas ubijali, nego smo krivi mi. Dakle, nemate ni jedan jedini primjer takvog čoveka. Svi oni koji vam govore te najužasnije stvari o našoj državi i našem narodu, uvek i svuda, uvek i svuda, sve su u stanju i spremni da potpišu što je protiv Srba i Srbije. E, takvi su vam sada našli da podržavaju ove vajne borce za demokratiju, kojima je valjda vrhunac demokratije to kad se zalete kao čopor besnih pasa na instituciju ove države, pa demoliraju, videli ste, na kako odvratan huliganski, divljački način zgradu Starog dvora, linčuju našu policiju, ljude koji su tu da štite narodnu imovinu, da štite institucije, nešto što pripada svim građanima ove zemlje, da se iživljavaju nad tim ljudima 3 sata, gađaju ih onim kamenicama velikim toliko da ti možeš da ubiješ čoveka. Tako je. Udaraju motkama, gađaju zapaljenim bakljama, pokušavaju tamo upaljačima neki požar da naprave. Rasturaju sve. Rasturaju sve kao da su neka horda iz srednjeg veka koja je krenula u pohod. I onda, nakon svega toga, ti će da vam kažu, ne, ne, mi se to borimo za demokratiju. Šta ti je tu demokratija? I da stvar bude gora, da ironija dostigne svoj vrhunac. Političari koji su na to pozivali, tu mislim pored Đilasa i na onog ko ste videli u direktnom prenosu kako to radi, Aleksića, Ćutu Jovanovića, Srđana Milivojevića, koji su ovako prst uperili, rekli idemo tamo, ono ćemo da zauzmemo, to je naše, idemo da se popnemo na balkon i da proglasimo sebe, ne znam, pobednicima, carevima, koji su ljude nahuškali, nagovorili da idu u to. Oni se izmaknu u stranu, ti koji su u tome učestvovali, onda imaju posle toga nešto da objasne pred nadležnim organima, priznaju čemu su učestvovali, ali sad ti ljudi snose posledicu neku, ako ništa drugo, upisano im je u dosije. Učestvovao je u tome i to će da ih prati kroz život. A ovi koji su ih u to gurali, kažu, ne, ne, mi nemamo ništa s tim. To su neki mladi ljudi, znate, strast ih ponela. Kakva strast? Vi ste ih poneli. Vi ste im rekli da to rade. I nije vas sramota kukavica jedna da se na taj način sada perete, ograđujete, drugi da snose posledice za ono što ste ih vi vukli, a vi ćete na kraju balade da ih namagarčite tako što ćete kažete, vidimo se, imam nekak posla u skupštinskom restoranu, pa ću u narednih meseci, naredne 4 godine da budem mnogo zauzet, morat ću da sedim tamo, da uzimam para i sve ono što proizilazi kao rezultat izbora, a ti što si zbog mene, kad sam ti rekao, rasturao tamo Stari dvor, gađao policiju ili se uz šator nalazio na ulici 2 dana, ti sad izvini, ja ću da te pozovem ponovo kad bude trebalo tako nešto da uradiš za mene, umeđu vremenu ja moram da uživam u ovim parama i ćevapima. Dakle, da ironija bude veća, to će da dočeka na kraju, vidjet ćete to za nekih 15-ak dana, kad krenu Skupštine, bit će i Srbije, Beograda, Skupština, Vojvodine, sve ide redom. Sve ide redom po zakonu, to će da sačeka one koji su negde u nekom trenutku bilo šta poverovali ovim lažovima. Ali, nije to sve da kažete stvar koju treba shvatiti olako, jer upravo zbog ovog nasilja koje su pokazali. Tu postoji ta jedna linija koja ne sme da se pređe i na što stalno morate da ukazujete i da ljudima skrećete pažnju. Ne sme da se pretvori u nasilje, ne sme da se pretvori u obračun
da mi ovde među nama imamo zlu krv i da ovde među nama bilo ko strada zato što je nekom tajkunu došlo da nema dovoljno para, nije dovoljno ostalo od onoga što je prošli put opljačkao, nego bi sad ponovo. I da zbog toga mi dozvolimo da nam neko uništava državu, to ne sme da se dogodi. A oni kada sve to rade mašući zastavom Euromajdan Srbija, vidite da bi upravo to hteli. Dakle, to ne smemo da im damo. To ne sme ljudi da dozvole. A da li će oni da se glupiraju, pa ne znam, sad ću da štrajkujem, pa posle 15 minuta u stvari neću, rešio sam da postim i tako dalje. To su sve gluposti. To su sve gluposti, to nikoga na kraju ne zanima. Možda samo te ljude koji se pitaju, jer moguće sam ja ovom nešto verovao, nešto za njega glasao. Možda njih zanima i njih pogodi. To možete razumeti. Ali neće to da napravi nikakvu štetu države. Ni to ni mogu da spreče bilo šta. Da spreče da se održi sednica Skupštine, da mi usvojimo budžet, dižemo plate, penzije, da imamo nova sredstva za lečenje dece, da radimo autoputeve, ništa od toga oni da spreče ne mogu. Samo ljudi ne smiju da dozvole da ih takvi navedu, da se napravi neka šteta i nešto što bi moglo da naudi drugom čoveku bilo kom. I sa tom važnom porukom i završavam ovaj razgovor. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama na prilici, dakle da ljudi znaju, sve radimo po zakonu. Srbija je odlučila da mora da nastavi da radi, da gura snažno, tako će i da bude. Jačanje naše države jeste onaj plan koji smo postavili pred sebe. To je politika iza koje stoje i predsednik Srbije i Skupština u novom sazivu voljom naroda. To će da radi i naša vlada i Srbija će da nastavi da pobeđuje. Hvala vam mnogo. Hvala vam.